razloga nešto prokomentarisala. I Mina zna da smo mi ovdje imali više puta raspravu i zbog Anđela najviše i da je ispao haos, seća se ona šta se desilo. Tako da sigurno sam zbog toga nešto prokomentarisala, ali ovako da mi padne na pamet da komentarišem u lošem smislu, sigurno nije. Ako jeste, opet izvini Mina. Meni si ti draga, bez obzira na sve, imaš kao i svi mi vrline i mane, i to je to. Eto. Mogu ja samo da ne? Ne zameram vam ništa to što je bilo, samo sam rekla da me to jedino pogodilo, ali opet sam se vratila na taj period kada smo stvarno imali sukobe i kada smo stvarno raspravljali o tome, tako da nemate potrebe, mislim ako imate potrebe prokomentarišite to, ali stvarno vam ne zameram ništa, tako da sve je cool i tako. Ćao, Minća, prvo da kažem, zavidim ti, ja sam rekao da te mrzim, što je sad ti tamo, a ne ja. Ja, ali brzo ću ti mi, ne brinite. Da, nadam se. Nije, ja znam što si rekao, ali ti dobro znaš na tebi sve to rekao lice onaj dan na krevetu. I ja da sam slušala neke ljude napravio, ja sam to nikad ne vidružila ovdje. Tako da, sve što imam ti kažem u lice, ja sam ti rekla. Tako je. Bez obzira na sve to, ja tebi dalje gostivim, tako da lepo si ti provedi napolju, izljubi brate i mamu, uživaj. Ljubim te. Ljubim i ja vas puno. Evo da čujemo i Andrijanu. Što se mene tiče, ja sam Mini rekla šta sam imala i šta sam pričala i sve znači zna od reči do reči, bukvalno možda je na snimku to malo gore izgledao jer sam ja tu u afektu rekla neke stvari jer me je iznervirala par puta, za neki njeni postupci su me iznervirali, ali ja je gotivi, vjero to zna i stvarno mislim da je ono, bez veze, nema potrebe da se uopšte optereći oko toga. Ja sam joj rekla kad sam se vratila u kuću šta je kako, tako da ono, ljubim te puno i ljubim ja vas, ljubim se napad za Saru.